Ćao, moje ime Mlađin i ja sam reditelj filma Hrana za dušu. Hrana za dušu je televizijska emisija koja se emituje na Balkan Trip televiziji. To je turistička emisija u kojoj naš voditelj i domaćin Radmilo Bumber putuje zemljama Balkana sa misijom da ujedini hedonizam i turizam. U Sarajevu smo bili u februaru ove godine i snimili smo 3 epizode. Na kraju smo došli do ideje da izvučemo najbolje delove iz te 3 emisije i da napravimo jedan film u kojem smo se potrudili i imali želju da prikažemo jedan prelepi multietnički grad prepun tradicije i istorije. I nadamo se da ćete uživati u njemu. Svršio sam režiju na Akademiji umetnosti u Beogradu, bavim se ovim poslom 10 godina. Prvo sam počeo kao asistent režije na dokumentarnim igranim filmovima, kako domaćim, tako i stranim. Kasnije sam radio na nekoliko stranih igranih serija. Na fakultetu sam snimio 3 kratka igrana filma koja su učestvovala na preko 20 međunarodnih filmskih festivala i osvojila 3 nagrade. Najuspešniji od njih bio moj diplomski film Februar, koji je podržan i od strane Filmskog centra Srbije. Trenutno se ostvarujem kroz televizijsku režiju i tako je došao do ovog projekta koji ćete imati prilike da pogledate na festivalu. Za Sarajevo bio festival sam čuo i ranije, ali nisam imao prilike da ga posetim i da učestvujem. Sarajevo kao grad sam odavno želeo da posetim i napokon sam i uspeo to ove godine. Uživao sam i bit će mi veliko zadovoljstvo da budem deo ovog festivala. Što se tiče pandemije i kako je ona uticala na mene, pa prvi utisak naravno bio negativan jer smo morali da prekinemo sa svim projektima na kojima smo radili, ali posle nekog vremena sam shvatio da upravo u toj pauzi mogu napokon da se posetim sebi, da pročitam razne knjige, pogledam sve filmove koje nisam mogao da stignem upravo od posla. Tako da, eto, našao sam neko zadovoljstvo u tome i na kraju nije bilo sve tako negativno.